Šta ti sad hoćeš s tim prstima? Jednu kafu. Kafu? Jeste, ja bih vas zamolio, ako može, sudio, udaren sam u glavu. A vidim, imate džez u Irišo, pa sam mislio... Ovo je stvarno udaren. Jeste, i to vrlo jako, sa tupav predmet. Sudio, kad sam ja ulegao u pumpu da vidim šta je sa Ujku, on je već ležao na patrosu. Ja tamo se obrnem da vidim šta je sa Ujku, kad me neki udari od pozadi sa tupav predmet, tu, pozadnji mozak. Još se sluga osjeća. Ja se izvinjavam, mnogo se loše osjećam. I sad ću ja da ti kuvam kafu, jel? Ne, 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 ja ću ju sam skuvam. Dok vi završite sa Ujku, ja sam već gotov. Slušaj ti! Slušaj. Vi ste meni sedmi danas po redu, je li jasno? Jasno. I ja se osjećam loše. I za vas ću da skuvam. Uopšte mi ne je teško. Ovo ti nudite. Zorice, izvinjavam se, vi može jedna. Ostavi džezvu. Pa neću da me remetim uopšte, sudija. Ostavi džezvu, vrati se ovamo, ne šetaj, ne pravi se luto, kod mene ne prolazi. Odgovaraj samo na postavljena pitanja, je li ti jasno? Jasno. Kad ste vas dvojica stigli pred pumpu, koje vreme je bilo? Pa ovako, sudio, u Tokiju je bilo tačno pola jedan, a kod nas beše... Pa ko te pita za Tokio, jeli? Jer se ti šegačiš sa sudom? Taman posao. E, ima takav sat. Jeste, pokazuje koliko je u Tokio jutše, u Washington sutra, a kod nas koliko je danas, sati, razumete? A Ujče beše nervozan što ga nema pumpadžija. Ne iskače na crevo, nema ga. Jeste, ja taman tad pogledam koliko je sati. Lele, majke. Šta je bilo? Kude mi je sad, bre? Lele, sestrići. Ukrali mi sat, Ujko. Sudio. Ukrali mi sad! Ko ti je ukrao sad? Pa taj što me udari po malim mozac, ja bio stropoštan dole! Beži od stola, beži od stola. Dobro, sudio, sad ovolki, Marvin! O, Ratka, to je od kombi, ali od zlato. 5000 marki koštao. Da te utepa, čovjek. 5000? Čovjek bez mozak, sudio. Pokazuje i datum i godišnja doba. Koje će sad ti pokazuje, budalo jedna? Ču se ubijem, re, Ujko! Ej, ne deri se, ne deri se ovde. Misli da ti izlačim iskaz usijanom iglom. Ajde, možda ti je ispao negde usput. Kako da ispadne, sudio, bre? Tama sam izašao iz kombi da zapalim cigaru. On mi beše na ruku i ja se brknem u džep za cigaru. Lele, nema gine cigare, bre. Koje ona je, debele, ko više? Ko Hiba iz Splendidos. 120 marki kolan! Imao sam 5 komada. Jeste, jeste. Opa, nema ga ni novčanik. Sa spare. Tvijem ti, budalu! Koliko para? Ni brazepla, ni zlatnici gine nema. Ujko, bre! Gol sam ko pištolj! Čekaj, koliko para je bilo u novčaniku? Bilo je 3000 dinara i 6200 marki u devize, pisu Zorice. Šta da upišem? I zlatnici, Franja Josif, 7 komata. To i zapišite. Ja već zapisujem. Svaki vredi oko 100 marke, 7 komata. To i zapišite. Zapisujem. Brazetla, zlatna, vredi 3000. Maraka. Marke, marke. Sudio, pišite kakva pumpa, ja sam opljačkan! Aha, izgleda ste bili puni ko broda. Pun!